Tehnička škola Pirot ove godine upisala je 180 učenika u prvi razred u 6 odeljenja. Tehnička škola je ukupno imala oko 50% prvih želja usmerenih ka nama. I sada imamo veliki broj molbi učenika i roditelja koji bi želeli da prebace svoje đake kod nas. Završetkom projekta modernizacije škola, Tehnička škola Pirot dobila je 800 metara kvadratnih novog školskog prostora. Kabineti bi uskoro trebalo da budu opremljeni. Tender će ovih dana biti pokrenut i mi očekujemo za jedno mesec, dva da dobijemo tu opremu. Tehnička škola je već dosta dobro opremljena, ali vidite da je ovaj prostor prazan. Mi smo napisali tender u skladu sa normativima koji su nam potrebni i to će uskoro da bude rešeno. Ima dosta novih kabineta, imamo računarski kabinete, imamo kabinete za autodijagnostiku, imamo kabinete za saobraćaj, imamo veliku biblioteku sa čitaonicom, pomoćnu biblioteku. Dobili smo lift za osobe sa invaliditetom. Nov radni prostor biće otvoren na svečanosti obeležavanja dana škole krajem septembra. Očekujemo visoke zvanice iz Ministarstva prosvete, iz školske uprave Niš, iz Zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja, iz privredne komore, očekujemo privrednike sa kojima imamo tesnu i odličnu saradnju. U novoj školskoj godini nastavu u drugoj smeni u tehničkoj školi imaće učenici i nastavnici osnovne škole Sveti Sava, dok ne bude završena rekonstrukcija zgrade ove obrazovne ustanove. U tehničkoj školi uređuje se i dvorište u 4 faze. Završena je prva faza, a taj posao finansira lokalna samouprava.